gde čovjek ipak nije imao dovoljno duhovne snage da se sam suprotstavi. Tako je tu već crkva drugačije ulazi u susret. Mislim, drugačije to te stvari tumači. Može da tumači da nije se ubio zato što ne voli život, što je on protiv Boga, nego to su nekim stanjima izmenjene svesti koje su posljedice neke bolesti. Može se kao pojedinac čovjek moliti, ali ne može se obred kao crkveno moliti. To je prosto, mislim. Jel bi imao sad neko da pita iz... Kažite. Evo jedno kratko pitanje. Ako se fizički posoborimo s neka bolest, dobro. Šta se dešava? Plonite, ne možete poslušanje da vršite. Teško vam je, ali ste u obavezi. Kako prevazilazite? Lekova nema. Da li vi možete koristiti lekova? Kako se borite? Pazite. Bog je... Često pribjegavamo, znači, bilo kakvim analgeticima, lekovima, antibioticima, šta se kod vas dešava? Kako bi to, jednostavno, ako biti snag, fizično to biti snag, a potrebna vam je da bi mogli da duhovno obavljate vašu život? A mislite na monaški život? Da, mislite... to je deo, tamo apoteke, pretpostavljam, nemaju. Da, pa se... A to je veoma važno. Mislite, na neko stanje gde... Da. Da. Tako nekako prevazit ćemo to stanje. A kako vi? Pravda vam kažem, ja ne znam nekako... Ima apoteka i na Svetoj Gori. A dobro, ja opet kažem da li je dozvoljeno koristiti lekove. Pazite, to... treba imati rasuđivanje. Bog je dao čoveku da upoznaje i što se kaže i prirodu i to telo, da kažem nauka, mi ne negiramo nauku, znači rezultate nauke mi prihvatamo, na primjer, znate, zašto sad kazati za neke stvari, za neke bolesti, postoje, kad su u pitanju duhovne bolesti, duševne bolesti, postoje bolesti koje se moraju lečiti lekovima, a postoje koje su očigledno demonske prirode. Tu treba rasuđivanje imati duhom da se razluči šta je to što, gde čovek konkretan treba da koristi lek, jer ima neki poremećaj, znači, u tom svom nervnom sistemu, a postoje slučaje, znači, kada očigledno da se nešto rešava slobodnom voljom, da se nešto rešava uz pomoć Boga. Znate, znači, kada je u pitanju borba sa duhovima, tu lekovi ne pomažu. Mogu privremeno neke za telo da deluju, ali tu čovjek postaje zavistan. Znate, Bog je stvorio čovjeka da bude slobodno biće. Znači, ne da robuje tvorevini. Vidite nažalost, to je strašno, susretao sam se sa mladima koji su koristili drogu. Postoji zavisnici. Kažu, marihuana, ono je to, kažu, to nije opasno, to je to. Opasno je ako se pređe na nešto veće. Ili, pitan drugoga, on kaže, da li se puši travu, kaže, pa to se kaže, oči u osnovnoj školi puši, on kaže, kasnije, kao jače stvari. Bog je čoveka stvorio kao slobodno biće, kao ikonu Božju, i pozvan je na slobodu, da bude slobodan. Stvorio ga kao gospodara od svega stvorenog. A ne da robuje stihijama ovoga sveta, nego da gospodari stihijama ovoga sveta, verom u Boga. A ako čovjek postaje zavistan kroz narkotike, on više nije gospodar od ovoga sveta, on je rob. Znate, i tu đavo nalazi prostora u tim jednim stanjima koje je nastavno izminjen svesti, nalazi prostora da čovjek čini greh. Ili kad se čovjek opije, napije. On daje povoda da se đavo ruga Bogu, kaže, a Bože, to je tvoja ikona, vidi ga, usvinio se, na šta liči. Znači, čovjek je tim grehom u stvari dao povoda da se đavo ruga Bogu. Tako isto u tim stanjima, da kažem, kad se čovjek drogira, on u principu daje povoda da se đavo ruga Bogu. A mi nismo ti treba koji ne treba dozvolimo to. Što se tiče lekova, da li koristiti? Mi ih lično ne koristimo. Nemamo zaista tih problema. Duhovan život koji se čovjek vodi molitvom, zaista on stiče mir i stiče blagodat. I blagodat je ta koja nama čini mir. Mislim, mi smo u ovom životu zaboravili da stičemo blagodat. Ona se stiče kroz svete tajne, kroz krštenje, kroz pričešće, kroz ispovest,
kroz molitu svakodnevnu, kroz našu želju za Bogom. Znači, nama je jako bitno da imamo želju za Bogom. Znači, na svakom koraku da se susrećemo sa njim i stičemo blagodat. I kada stičemo blagodat, sve nam je lako. Znači, sve kaže mogu u Hristu Isusu koji mi daje moć, kaže apostol Pavle. Znači, tu je vera naša na ispitu da ojača, vera i nada na Boga, da se mi vežemo za Boga i Bog daje silu. Treba ti vere. Da li bi još neko možda kažete? Onda čini, milostinju čovjek činiti i molitvom. Znači, često bismo mi želeli da činimo neko dobro delo, ali nismo mogućni. Ili nema kome da učinimo, ili nema čime da učinimo. Greh je povod spasi ga kako znaš i umaš. Već si mu milostinju činio. Tako isto, i kad se moliš za nekog upokojenog milosti, neki moment, nešto za spasenje njegovo što će udariti, Gospod će da primi. On vidiš naše srce, ne možu mi, oni ne traži, ne tražim, kaže, što je vaše, kaže, tražim. Budi postojan u toj molitvi. Bitno je da ta molita ne kaže, ja se sad pomolim za upokojenog i to je, ja sam završio obavezu i više naslušate. Molite se Bogu i neka vam to ne dosadi.